ima 20 godine, kod taj sina, i okoli, kod mene. A ja gledam biciklu, rekao dom, neće mogu se vrnem, dobro godari u Ljubimu, znaš, kako godari jedna vrata, bup, znaš, ali ništa mu nisam uporemitio kola. A u frku sam jednu, i če me zbaja drugar, bi ja pošla Lerke, pa reke na ženu kod mene. Ja sam trebao sad da se snađem, da kažem jeste kod mene, ja ga nisam vidio mjesec dana. Razumeš, dok znam, razumeš. I sad sam u problemu, sad treba da ga vadim, kako da ga vadim kad, brate, to je nezgodna situacija, sad na to razmišljam. I on, dovika, brate, ni na koje vika ovo liči sad, koje će radimo s kola? Rekao, s koja kola, bro? Vika, što se vika tako način pitao vika ponašati? I ja skinem ovoj i on vide, malo ove tetovažice, da ti kažem, istina si iz pamet. Mislim, toliko ima srce tetovaženje na dekoru čoveka. Nema veze što si ti ne tetoviran, ne mora da znači da ako ima tetovaž si jak. Razumiješ? A i on ima tetovaž, znaš. Pa se, ja mislim, su onoj pederči. Rekao, dobro, rekao, ajde ima taj kola, možda sam ga stvarno iskršio. Ono stvarno reče, bup, razumiješ li? Kada on nema, samo, ono, pa si svi provirao, ništa mu ne, oni pegli. I rekao, i koja da iskršeno? Rekao, ne možeš rekao ti preš peder. I on je što, pa kad sam mu tasu zalepija šljakanu s ova kora. Pio, sve što mogu, on to je visina. Sve što mogu, pio, on se ugoti, ovoj pa poza bubu, jedno dete, poza nuji. Pegli su jedno te, unutra se rasplaka. Krpa neki izgleda njegov. Nakon duboči su parkira kola. Sa stojadinku stade, svirnu stade i skača tu, to je neki njegov. I on se ukući i pa se diže, a ja sam ovo napravio. I kad mi se približe, pa kad sam ga bano s glavu, ti je rekao nos, kad je šiknuo krv. Znači, je leti krv, ja biciklu, na tla i to je taj. Eto. Vikali odmah miliciju, milicija, ja kod grofa pijem kafu. Ninu, ja pa mislim hitna pomoć. Ja, oni rotaciju, po mene. Rotaciju, zamisli da je bila vikali miliciju. I Peugeot, na tam i to je. Te mladi kako završao sa taca. A ti čekaj, mene, kude ćeš u ribe? Idemo u ribe, on vika, kude ćeš? Kude ti pošja vika? Ako vajde, tad sam si lup. On vika, stvarno sam lup. Vajde naše dete. Gde ćeš? Morava, Veternica, Jablanica. Kada se tačno ne vika. Znaš ti da se rivari tepa po tamo. Da kažeš ti na nekoga ribara što stvarno ide u ribe, kude ćeš? Ujutro se čovjek sprema, zamisli sprema se cijelo, kude ćeš? Ujutro ne pitaš. Pa pojedi si kude nije sa svom tu glavu. Šta pitaj kude ćeš ideš, nego si vikam kude ćeš koliko. Ma ja ne znam koje si ti taj nego, zamisli, to se ne pituje ribari. Jao bre. Ti vika posle onaj bak su diskude. Ti normalno, i nešto ne uti smo, trbušarka je puna trnja. Onej, tih marke. Džabi si prehranu kupovaj ovaj. Velite dupe go suško. Velite babalca. Nego ne me znao, znaš koji me znao? Zna me neđa Materi iz Vinata. Znaš? I on gleda, i ako nije rekao, za tebe bi ti ne može dođe milicija. Ne daj Bože za to što sam godarija, mogu godinu dana bi da dobio. A za pitaju, ili mi što? A vi pa mladi u selo. Vi izgleda, mene me mrzite, ma 100.000 kazna. Zato što ću mi dati za kaznu, koju sam kaznu ja platio? Nego vi mladi izgleda, mene mrzite. Kad dođe neki, kad pituje Papkova kuća kod je, vi vikajte, mi ne znamo ko je taj tajne postoji ovdje. A neko onaj Šekin, Beli, toliko se uveja ga u kuću i ovaj. Da je sam ja, Nemanja bio. Nemanja. U kuću ga uveda, šta doće da mu bije? Da si ga dovede u krevet da mu bije. Kakvi manici? Nema me, ne znam ko je i gotovo. Razumiješ i Bog ti? Onaj Šekin Matija pa ga dovede u krevet i reke, ti spije. Ne znam Bog da mi je neki nepite izvadi pištolj, je neko bez da policija mi se iskrivi ko smije da u krevet. Tako da, ajde. Ajde pa.